Za kraj današnje priče lepa slika i lep sagovornik, je li tako? Trešnjica na torti. Trešnjica na torta je u stvari sajam automobila. Tako? Auto Moto Fest. Sa nekoliko slojeva. Šta će sve da se desi, Maja? Najlepše je ono nešto, kako počinjemo, počinjemo isto kao i prošle godine, svirkom. Prošle godine su to bili posetioci benda, ove godine XU, i negde smo videli da kada muzikom XU krenemo... Band, da, a oni su sad izbacili neki novi spot. Oni samo što su promovisali najnoviji spot i negde je to bio i povod da negde u skladu sa svim tim novitetima automobilske industrije da ide i taj naš niški novitet. Ono što jeste standard jeste da City Marketing Center stoji iza i ovog sajma, osmi je po redu. Autokuće koje godinama izlažu i ove godine su tu, tu su i neke nove, tu su premijere, imamo jednu svetsku sajamsku premijeru i to je onako prava poslastica za sve ljubitelje. Ovo su snimci od prošle godine, da ne misle ljudi da smo unapred snimali. Ovo je najslikaniji model Ford Mustang koji je koštao 44.000 evra, otišao je drugog dana u ruke Vranjancu, ali automobil pored koga su se svi slikali je upravo ovaj model. Ove godine imamo nešto što će takođe izazvati veliku pažnju. To je najprodavaniji dvosed u svetu, Mazda MX-4. Dvosed? Da. I otvoreni. Jer kabrio ili nije? Nije. Nije. Ima pokretni krov, ali tu ima nekoliko varijanti i to negde jeste preporuka. Ne samo za Nišlije, već je ovo regionalni sajam da dođu, da vide šta je u osnovnoj ponudi, a negde oni mogu s autokućama da se dogovore šta im se sviđa, da li boja, da li da to bude pokretan krov, da li da ima ove ili one dodatke kako bi model bio jeftiniji ili skuplji. I negde mi to i poručujemo, da se dođe na sajam, da se razgledaju modeli, da se raspitate da oko se popusta. Pare i da pa, se kupi najpun. Neki džak nije loše. Mada ja stalno spomenjam, pošto već u najveće pričamo nedeljama unazad, ali krećemo onu žustru kampanju upravo iz tvoje emisije. Da negde imam, jel da, pa mi se prepoznajemo po kvalitetu, jel? I negde pričamo stalno o tome kako nemamo para, kako jedva krpimo kraj sa krajem, a u stvari se najskuplji modeli najbrže prodaju. Q7 koji je prošle godine bio... Imaš ti adrese od tih ljudi? Da, imam sve. Da im zakucamo na vrata. A kaže mi, hoće opet da bude ona na polju all time, jer pošto ja vozim, biće ja vozim auto koji je stariji od mene. Biće i oldtimer, i to je negde i praksa Automoto Festa, da svake godine nekako sudari ono najbolje i ono nešto kvalitetno i staro što je bilo. Tako da će i oni biti, biće tu i nagrada za najlepši štand, za najbolji automobil, za najlepšu hostesu. A biće i nagrada za ove koje nas gledaju, da ti je rekao Oliver? Biće nagrade i možemo i negde je preporuka da i vi ne samo kroz tvoju emisiju, već kroz sve vaše kontakte emisije. Jel da? Da, da. Onda možete da delite karte. Sve emisije jednostavno neka budu darodavci, odnosno voditelji, i negde je to i manir, delimo mi preko društvenih mreža, preko mnogih portala, mnoge televizije regionalne su se uključile u čitavu ovu promociju, jer ovo jeste velika privredno-turistička manifestacija čitavog jugoistoka. Ili imamo podatak koliko je ljudi bilo prošle godine? Pa krećemo se oko te neke cifre od 20.000 ljudi. Dođe, prođe, budu tu i grupne posete. Ono što najavljujemo ove godine jeste taj otvoreni dan. Postoje ta prijateljstva sa mnogim medijskim kućama i mnogo karata bude podeljeno besplatno. Lako je. Samo da pratite neku od televizija, negde možete da dobijete te neke poklon karte. Dobro. Ono što znači, bi ja, a šta će da bude najatraktivnije osim tog dvoseda? Koliko košta? Da vidim, da se spremim. Mislim. Nemam cenovnika. Ne bi ti ni rekla ovako. Poenta je da se dođe na sajam. Mislio sam da malo štedim do 5. oktobra. Pa imaš vremena. Dve nedelje. Taman. Da. Ono što je možda lepo da pomenemo jeste da je grad Niš iza čitave priče, turistička organizacija Niš, sajt www.nisajam.rs budno prati sve što se dešava oko sajma, najavljujemo koje će promocije biti sutra, koliko će biti čitav program, jer mi svakog dana imamo po neki program. Ono što je možda najinteresantnije, dešava se zadnjeg dana kada se biraju hostese. Tu je posao najteži, da.
tu onda tročlana ekipa. A kaži mi, to mi nisi rekla ni prošli, ni preprošli put. Ko angažuje te hostese? Kuća koja izlaže auto? Autokuće. Već su do nas stigli brojni zahtevi mami i tako prijatelja lepih devojaka niških da ih nekako angažujemo, ali to nije naš posao. Svaka autokuća ima neke svoje saradnice. Možete da napravite hostese za ogradu, za stepenište, za Itison, za Patos, za prvi sprat. Ono što je lepo na svakom sajmu. Evo, što sam molio, rekao nekoliko ovih besplatnih ideja za to. Pa stvarno što. Hostesa južnog stepeništa, severnog, zapadnog ili što da ne. Ono što je lepo i što se... Nemojte da razočarate majke, to sam hteo da kažem. Hvala ti. Ono što sam htjela da kažem jeste da te devojke nisu samo lepe. One idu na te razgovore, kasnije imaju obuku i znaju one da preporuče šta, kako priča se o tom popustu koji nije samo u ta tri dana sajma, već mnoge autokuće se odluče da čitav mesec dopuste ljudima da kupuju po tim nekim nižim cenama. To su takozvane te sajanske. Jeste, bit će tu i leasing kuće, osiguravajući kuće. Različite autokuće daju različit popust. Neke daju i probne vožnje. Pa to bude najmanje 10%, ali ne ide preko 20%. Ono što je lepo, bit će i motora, bit će električnih motora. To još nismo imali na sajmu i negde u toku smo sa pregovorima sa Nikolom Radojkovićem, onim momkom iz Aleksinca što vozi na jednom točku. Sad je problem da mu se obezbedi prostor jer u hali nema dovoljno prostora jer mi izlažemo na 2000 kvadrata. To je i podijum dole, to su i one platforme i ispred hale će biti izloženi modeli, tako da sada tražimo mesto za njega jer on je sada trenutno multipopularan i o njemu se puno priča i sve nacionalne kuće. On, ako ništa drugo, on će biti tu sa motorom, da se malo slika sa ljudima. To je nešto što je interesantno, ali je program standardan. A kaži mi, je li krenula prodaja karata? Nije. Karte se prodaju tamo na biletarnici. Ono što ide sad, idu te podele besplatnih karata. Ono što jeste na snazi jeste da smo brendirali čitav grad i prosto ne možete da zađete u ni jedan deo grada, da ne vidite pano, da ne vidite bilborde i to. Po tome smo prepoznati. Pa tamo najviše ljudi prođe prema autobus. Pogotovo ti što dolaze na pijacu da kupe paradajz za 30 dinara. I slamarice da vidiš kako se lepo vade novce. Raspitaj mi se za dvosed. Za ovaj MX. Neću imati para za 4 sedišta i 5, nego za 2. Može da se nađe nešto. Dobro, znači da pozovemo ljude ili da se spreme od 5. do 7. Od 6. do 8. oktobra. To je petak, subota i nedelja. A petak će da bude preskonferencija povodom otvaranja. U sredu će da bude četvrtak. U 11 sati u Medija centru. Uz gradskog većnika Igora Vojinovića koji je resorno zadužen za sport. Nedavno je delegacija zadužen za sport. A za sport? Za sport, ja se izvinjam. Za automobile. Pa zbunio si me. Pa dobro, za saobraćaj mora bude automehaničar. Mora bude automehaničar. Dobro, ti ja možemo da pričamo koliko god hoćemo. Samo ja moram da kažem, pošto evo, potrošili smo... Potrošila sam vreme. Potrošila si vreme. Jeremić Nevena i Julija Krstić su dobile karte za Nisomniju. A ovo ćete da nam desite karte pa ćemo kroz sve naše forme. Koliko god vam bude trebalo? Preko nekoliko, može. Može. Dogovorili smo se. Hvala ti za gostovanje. Hvala na gostoprimstvu.